Anđela Mišić i Anđelka Dragić su mlade, uspešne devojke, učenice muzičke škole Živorad Grbić u Valjevu. One su među brojnim đacima ove škole koje nižu zavidne uspehe i zavređuju pažnju. One su gošće našeg jutarnjeg programa ovog petka. Dobro jutro, dobrodošli u naš jutarnji program. Dobro jutro. Evo, hvala vam što ste ovde da malo pričamo o svim vašim uspesima. Hvalit ćemo i muzičku školu i vaše profesore, ali u prvom planu ste vi, da vas predstavimo kao dve mlade učenice ove škole koje zaista zavređuju pažnju i koje mogu da se pohvale brojnim uspesima svih ovih godina koliko ste deo ove škole, ali svakako evo da sumiramo za ovih nekih proteklih godinu dana, možemo tako da kažemo. Krenut ćemo evo od takmičenja koje je održano u Banja Luci, a kasnije ćemo i tebe predstaviti, zanimljiva je i tvoja priča. Kako je bilo u Banja Luci, o kakvom takmičenju je reč i kakve ste rezultate zapravo postigle? Pa, takmičenje u Banja Luci je bilo online ove godine, tako da smo slali video snimke i pa prošli smo sjajno, obe smo uzele prvu nagradu, odnosno bile smo prve u svojim kategorijama, pošto je Anđelka dvije godine mlađa, tako da ona je bila u četvrtoj, a ja u petoj kategoriji. I prošlo je, mislim, imali smo veliki broj bodova jedna i druga, tako da je vrlo uspešno. Da, svakako jeste vrlo uspešno, ali je li bilo možda, evo ti si mlađa, pa da čujemo i svog ugla, jako nije bilo uživo takmičenje, kakva je bila konkurencija i koliko je to možda teže kada se predstavljate u online formatu? Pa meni je lično draže kada je uživo, jer nekako i zvuk živ gitare i sve to žiri nas bolje čuje, a ovako pa i konkurencija je bila kao i uvek, mislim uvek se vrti taj isti broj ljudi, tako da nije sad ništa preterano teže niti lakše. Ti deluješ nekako da si više samouverena i da toliko i ne prezaš zapravo od konkurencije, od svih tih takmičara koji su u tvojoj kategoriji. Pa zavisi zapravo, zavisi od takmičenja, zato što kad sam ja svesna da je takmičenje međunarodno ili ako je veća konkurencija, naravno da je i meni teže na neki način, zato što ipak teže ostvariti rezultat na većim takmičenjima. Tako da drugačije je sad kad je online, manja je i trema i imamo pravo da ponovimo snimak nekoliko puta, ali kad je uživo tad je i put i sama svirka, uslovi su svaki put drugačiji, tako da mnogo je teže uživo to sve izvesti, ali mnogo više smisla ima svirati uživo, s obzirom da je to muzika, instrument, to se prenosi ovako, mislim, između ljudi, ne može to baš preko snimka toliko da se prikaže. Da, evo, ovogodišnji Vart je bio u formatu da je bio otvoren i za publiku. Zapravo, kakve ste rezultate postigle ove godine, jer učenici muzičke škole svake godine svoju školu zapravo predstave u najboljem svetlu? Pa tu smo isto bile prva nagrada, u stvari prva u našoj kategoriji. I nekako je bilo mnogo lepše zato što je bilo uživo, jer je prošle godine bilo online. Tako da je to iskustvo bilo nam je mnogo draže i nekako sam, mislim, barem sam ja ono čekala da samo bude nešto uživo takmičenje. Jeste, i drugačije, na primjer, na uživo, kad je takmičenje uživo, dođu profesori, dođe žiri, pa možemo da čujemo mišljenje nečije, da stupimo u kontakt sa nekim ljudima, dok kad je to online, mislim, svi smo u svojim sobama, tako da to i nije baš moguće. A i mislim da je to zapravo kod uživo takmičenja, pored toga što sviramo pred nekim, imamo javni nastup, ipak imamo mogućnost da čujemo nekog profesora, da on nas čuje, da nas zapazi i slično, što ono, nije baš tako kad je online. Dobro, prošle godine Vart je bio online, ove godine ne. Je li bilo teško da se ponovo vratite u te okvire? Pa i nije u suštini, zato što mnogo nastupamo, često gledamo i u školi, ako nema nikakvih većih dešavanja, interne časove i slično, ali obe volimo da sviramo i kada se neko pozove na neko otvaranje ili slično, i imali smo koncerte nedavno, tako da mnogo je to javnih nastupa i nije toliki problem vratiti se uživo na takmičenje. Mada kad neko ne izvodi javno, a ima takvih slučajeva, kad neko nema priliku da javno svira mnogo, onda je njima stvarno zna da bude problem, jer godinu i više, skoro dvije, nisu svirali javno i onda odjednom treba da odsviraju takmičenje. Da, izgubi se osjećaj uopšte žive svirke skroz. Kod vas se to nije desilo, ali tako? Ne. Pa upravo zato što smo imali mnogo nastupa, tako da nije bila problem. Pauze. Bugarska je isto bila online format, nažalost.
Yes. Kakvo takmičenje je bilo? Pa to je bilo neko malo veće takmičenje. Mm-hmm. Tu smo obe bile druge. I bilo je, isti smo snimak slali kao i za Banja Luku, tako da je zanimljiv taj raspon i poena i kako različiti profesori drugačije i ocjenjuju i sve to, ali bilo je zanimljivo. I, ja se nadam da niste obeshrabrene tim drugim mjestom. Ne, to je sjajno. Da. Mislim, mi svakog saznamo nešto novo i šta treba da poboljšamo i sve to. Ali ovo takmičenje traje još glasanje do 26. Glasanje publike, mm-hmm. gde naši glasovi, kako publika glasa za nas, kao idemo da li smo prva nagrada ili ne. Dakle, još uvijek imate šanse. Zapravo, da, glasovi publike se drugačije gledaju. Kad se rangiramo po glasovima publike, mislim da se dobijaju neke drugačije nagrade u sklopu kategorije, a osoba ili učesnik koji bude imao najviše glasova dobija gitaru, tako da to nije mala stvar. Dobro, vama je želja gitara ili? Pa da, naravno, svi ciljamo na visoko. Dobro. Ono što valjevska publika uvek voli da vidi i da čuje jesu koncerti učenika Valjevske muzičke škole. Vi ste imali, evo pomenut ćemo u poslednjem periodu, dva koncerta. Jeste, da. Imali smo jedan u novembru, smo imali oba. Mm-hmm. Jedan smo imali kod nje, ona iz Milića, u Bosni. Jedan smo imali tamo. I onda smo odmah sutradan imali ovdje u Valju, u Valjevskoj gimnaziji. I to je bilo stvarno neko sjajno iskustvo, pogotovo meni, jer mi je to bio prvi onako samostalan koncert. Jer to je bilo po pola sata programa. I meni je to onako bio, mislim, ti si imala solističke koncerte ranije, ali ja stvarno nikad nisam. I dobro, ona je dvije godine mlađa, tako da to je opravdano. Da mi je to baš bilo onako lepo iskustvo baš. Da, kad smo kod publike već, možete li da primetite to u odnosu na prethodne godine i godine zapravo pre pandemije, kakvo je bilo interesovanje publike, da li se to sada nešto promenilo da se publika uželjala svih tih javnih događaja i vaših nastupa? Pa recimo u Milićima kad smo bili, pošto sam ja došla u srednju školu ovde, tako da ja ne znam kako je ovde bilo ranije. U Milićima su me rado dočekali svi sad, ali možda i zato što sam otišla odatle, tako da bilo je baš, mislim, svi su došli koji smo zvali, tako da tu je bilo izuzetno interesovanje, dok recimo ovde, to je više Anđelkin grad, tako da ja ne znam ljude, ali rekla bih da otprilike uvijek slični ljudi dolaze na takve događaje i da, mislim, bio je prilično veliki odziv na tom našem koncertu, ali stvarno ne poznajem ljude i ne poznajem, ne znam da li su ranije dolazili ili je bio veći broj i slično. Da, pa dobro, to je, mislim, uvek je to nekako isti broj ljudi, isti ljudi koji se prosto interesuju za te stvari i nekako oni idu na ta dešavanja i to je to. Ali sada za ove koncerte, na primjer, mislim, dolazilo je dosta mojih prijatelja i ono ljudi koje smo mi zvali i u Milićima i ovde. Da, možda bi bilo bolje malo da poradimo na tome da se zainteresujemo za te neke nove stvari, ako već ne slušamo to ili ako ne pratimo već taj deo kulturne scene našeg grada, pa ako ništa drugo, taj jedan koncert da pogledamo, možda se nekom svidi, pa možda i vaša publika bude daleko veća u nekom narednom periodu. Pa dobro, jeste, ali moramo da napravimo, da razgraničimo to. U suštini i nije bitan broj koliko kvalitet slušalca, jer može uvijek da se nađe, da se nađu neki slušalci koji u suštini nisu zainteresovani toliko za to, pa onda to zaliči na nešto drugo, a ne na koncert klasične gitare. Tako da ja se stvarno ne bunim što je toliki broj, zato što kad dođe neko, stvarno to su ljudi koji su naslušani te muzike i koji su željni da to čuju sa poštovanjem. Tako da, ne znam, što se mene tiče, ne mora da bude veći broj, ali jeste interesantno što je taj broj mali zapravo. I to je donekle tužno, što je taj broj kvalitetnih slušalaca dosta mali. Da. Pomenula si, i obe ste više puta pomenula, da ti nisi iz Valjeva. Kako je došlo do toga da zapravo dođeš u Valjevo i to samo zbog muzičke škole? Pa, odrasla sam u Milićima i tu je profesor kojeg sam sad, on radi u Zvorniku i u Valjevu. I onda sam upisala muzičku školu u Zvorniku i 6 godina sam išla u Milić i Zvornik, to je 30 km. Tako da sam se tu školovala, zato što u Milićima nema muzička škola.
I onda sam posle toga spontano, stvarno ne znam kako se to desilo, odlučila da upišem i srednju. I mislim, zbog profesora sam i upisala, tako da sam zbog profesora i došla ovde. Jer stvarno mislim da je teško pronaći kvalitetnog profesora i naći se s njim, jer sigurno i ti poznaješ dosta ljudi, odnosno učenika samo naše, ne naše škole, nego našeg uzrasta, koji su, na primjer, na gitari ili slično, koji onako se nisu baš pronašli sa svojim profesorima, tako da oni moraju i dalje da se traže tu sami, pa sam ja eto zbog toga došla u Valjevo. Nisi se pokajala? Možda. Ne, ni najmanje. Dobro, a kako si se prilagodila ovde? Je li ti bilo možda nezgodno ili teško na početku kad si došla u novi grad? Dobro, znala si profesora, ali... Pa nije u suštini, nekako to su sve moji ljudi ovde, tako da bilo je baš... imala sam utjeca kao da sam ovde cijeli život. Tako da, mislim, stvarno mnogo su me lepo dočekali u škole, svi, i profesori, i učenici, i stvarno bilo je baš onako... baš su me primili kao svoje. Da, onda tu stičem utisak da zapravo za vaše rezultate dobrim delom jesu zaslužni prosvetni radnici koji rade sa vama. Da. Nekako i iz ovog tvog poslednjeg odgovora se stiče utisak da si zaista zadovoljna radom svih nastavnika u muzičkoj školi. Jeste, pa mislim utiče i tekako zato što oni nas na neki način podstiču. Tako da, da nema njih, kad bi oni bili drugačiji, drugačije bi mi gledali na sve to, jer od njih učimo. Tako da stvarno nemam zamjerki nikakvih. Da, kako ste vas dve došli do saradnje, da tako kažem? Pričat ćemo nešto kasnije i o vašem YouTube kanalu, dakle, i nastupate sad zajedno i evo, zajedno ste sada u studiju, nekako vaša karijera ide, idete zajedno tim put. Da, pa ne znam, zapravo... ne znam, mislim, nekako smo se obe našle da želimo više i da radimo više i onda smo se prosto, prirodno smo se nekako našle i spojile. A pogotovo što moj profesor, mislim, imamo različite profesore i naši profesori su u dobrom kontaktu i onda nekako prirodno imamo kontakt. Mislim, generalno idemo i u isto srednju i sve to, onda se nekako znamo i srećamo. Pa jeste, ali kad je, mislim da je zapravo ideja da sviramo zajedno došla i proizašla iz toga što i ona je još uvijek mnogo mlada i nije mogla da održi koncert od sat vremena sama. Tako da smo onda došli tu na ideju da sviramo zajedno. I onda je iz toga sasvim spontano nastao i onaj naš duet Tiko Tiko. Da, da. Tako da nekako sve je to spontano, ali onako možda baš zato što je spontano i jeste tako kvalitetno i dobro. Da jeste kvalitetno, svi naši gledalci mogu se uveriti na vašem YouTube kanalu, dakle, vi na neki način idete u korak sa vremenom i sve to što radite, svirate, stvarate, zapravo prezentujete na taj način, zapravo snimate videe i publika to ima priliku da vidi na taj način. Pa jeste, da. Pa u suštini to je... ne mogu da kažem jedini, ali je najlakši način da se danas predstavimo većem broju ljudi, pogotovo sad u posljednje dvije godine kad su koncerti, skupovi i sva dešavanja su ukinuta na neki način, tako da to je onako najlakše i stvarno mnogo je dobar feedback i svi su oduševljeni, pogotovo kad vide nas dvije ovako mlade da to sviramo, tako da sjajno. Ko vam pomaže da sve to snimite, da upakujete i da postavite na YouTube kanal? Ili to sve same radite? Pa profesori su velika pomoć zapravo. Da. Mislim, njih dvojica su obojica baš veliki deo toga. I stvarno su nam pomogli da realizujemo tu ideju i sve to. Ali mislim, mi, Anđela rukovodi tim profilom i prosto sama to i radiš. I ono. Jeste, da, da. Pa ja sam otvorila taj profil možda prije 6 mjeseci ili tako nešto. Sa idejom upravo to da kad nešto sviram, da to i usnimim i da ide na YouTube. Tako da mislim da stvarno to ostvaruje velike rezultate danas. I baš prije neki dan je moj video izašao na Sikasu. To je YouTube kanal jedne gitarskog salona koji broje veliki broj subscribera, odnosno pratioca.
Tako da došli smo nekako na saradnju i onda ta video izašao i sad već mislim da ima oko 15.000 pregleda, što je onako prilično za nas muzičare. I za vas mlade muzičare. Da. Dobro. Da na neki način zaokružim ovu priču o vama, kakvi su vam dalji planovi? Pa, dalje planovi su naravno, mislim da... Ne, mislim naravno za sad, ne znam, prvih mjesec dana, ali verujem da imate neku viziju gde sebe vidite kroz nekoliko godina, na primjer. Da, pa samo da se nastavi nekim ovim tempom i prosto da se nastavi sa rastom cijela naša ideja i nekako da nastavi muzika da raste, da se čitaju nove kompozicije, naravno, mislim, obe sigurno želimo i više koncerata i takmičenja, nekako da se ostvarimo u tom svijetu još i više. Pa jeste, ali u suštini mislim da ni Anđelka ni ja nismo iz te priče da stvaramo neke velike planove. U suštini ja sam više za to da se realizuju sitni koji će da odvedu sami do nekih većih. Tako da samo pustiti onako da to vreme odradi. I baš ćemo 25. januara ću da održim online koncert na jednoj stranici, tako da mislim, mogu gledalci da budu upućeni to preko mojih društvenih mreža, a imat ćemo i uživo koncert u slopu škole, to mogu da najavim sad, koji će da bude 28. decembra u utorak u muzičkoj školi i ideja je da zapravo ulaznica bude knjiga sa željom da se proširi naša školska biblioteka koja je otvorena ove godine, tako da mislim da je to divan, onako divan gest od strane slušalaca, a i da će biti mnogo zanimljivo jer spremaju stvarno, to se sprema jako dugo taj novogodišnji program i mislim da će biti baš zanimljivo. Devojke, hvala vam puno na ovom razgovoru, drago mi je što smo se upoznali i što smo u publici imali priliku da prikažemo vas, sve vaše rezultate i eto ja se nadam da će vaša publika biti brojnija na svim narednim nastupima.